Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas za vas imam moje favorite prethodnog perioda, ne znam, mjesec i po dva dana. Ne znam kad sam posljednje snimila, gledala sam samo na kanalu da imam dvoje favorita koje sam snimila, što je apsolutno jako malo u odnosu na period koliko sam videa izbacila. Ništa vam je tu posebno, ono, jedan je video bio favoriti dok nisam snimala tog perioda i jedan ovako trenutnih. Ovo su proizvodi koje sam zaista dosta testirala, koje volim, koje koristim, kojima se radujem svaki put, tako da možemo da krenemo. Najskoriji favorit jeste ovaj moj termos, evo je muva. Znači, kod mene je stalno neko životinsko carstvo, te muve lete, te vrapci udaraju, kljuckaju o staklo, ja ne znam. Hajde da se vratimo u termos. Termos kupio Aleksandar Cosmetics, ima i brutalne dizajne, znači i odlična je stvar ako kupujete nekom za poklon, da odlazi u ovakvoj kutiji, znači morate priznati da je fantastična. Znači, kutija je brutalna, moje nokte ne gledajte, radim ih u nedelju, znači nisam nešto mogla otići na prethodni termin, pogledajte ovo. Znači, fantastično, hoćete nekom za poklon, znači odmah i kesicu dobijete. Ovaj, za nekog koji znate voli termose, ja lično volim i dosta ih koristim. Pogotovo sad i kad imam bebu, često mi i trebaju. Ovdje imate LED ekran, vidite da sija, govori o temperaturi unutra, moja je 24 stepena. Ja uvijek volim imam svežu i hladnu vodu kraj sebe, unutra. I to je to, mislim, šta više pričamo o termosu. E, idemo dalje. Dav dezodorans, zašto spominjem Dav dezodorans? Zato što mi je ovaj posebno lijep. Ovo je neki Go Fresh sa pomoranđom. Evo to, ovo ima 150 ml, ja sam mislila da ima više. Ju, ovo je baš malo. Dobro, da. Ovo je sa pom... A nije ovo pomoranđa, šta je ovo? Ne može biti pomoranđa. Je li to nar? Moguće da je nar. U svakom slučaju, prepoznat ćete ga po ruzom čepu. Ovaj, odličan, odličan i prelepo miriše, zato sam žela da ga spominjem. A generalno, ja volim Dev dezodorance jer zaista meni lično štite. Ne mogu da ih uporedim s jednim drugim jer prosto su mi bolji. Koristila sam i Balenje, Katastrofa sam i Nivea također. Znači, Dev i najlepše mirise i najbolje me štite, tako da zato i spominjem. Dalje što imamo jeste Yumi, Aloja i Watermelon lubenica. Ovo mi je kad sam ono kao došla i u hot videu, znači ono kao mirisali smo. I prvo mi je bilo tako napadan miris te lubenice i sad mi je kao, ali jer kao aloju sam uzela jer su to baš proizvodi koji su od 97% od aloje i očekivala sam kao neko ko je preterani ljubitelj aloje i ko šta god vidi da je aloja će kupiti. Ovaj, očekivala sam da će više mirisati na aloju, a ne na lubenicu. Međutim, ovaj proizvod je takav da više miriše na lubenicu, ali prosto se naviknete, evo je muva, naviknete se i jako mi je lijep, jako lijepo hidrira, jako se lijepo razmazuje, jako lijepo upija kožu. Naručit ću sigurno još jedan dan za leto jer prosto mi se fantastično pokazao, pogotovo za to upijanje jer leto svič puta tuširam, suvlja mi koža bude pa volim nešto će brzo da upijem. Sljedeće što imam jeste ovo BeFace ulje za skidanje švinke. Meni se je fantastično pokazalo. Znači, uzmem, nanesem, natrljam na oči, na lice, na sve. Skinem vlažnom aramicom i samo onda uradim, bukvalno, umijem se s umivalicom koju koristim i sve skinuto. Ja sam zaista oduševljena ovim uljem. Ima 150 ml, košta oko nekih 500 dinara. Ja sam koristila i Balenjino ulje, ali nije mi se dobro pokazalo, tako da pekle su me oči, njega od ovog mi stvarno ne peku, tako moja topla preporuka. Dalje imamo Essence Hydra Hero Primer. Ovo je jedna limonadica, jedno osveženje od Essence, nešto što mi se zaista dopalo. Jako lijepo hidriralo lice, jako se lijepo ponašalo i ja sam stvarno, stvarno oduševljena ovim primerom. Odličan primer za svaki dan, za one s suvom kožom, sa normalnom kožom, zaista ga toplo preporučujem. Maybelline Superstay, prosto morala sam ga spomenuti, zaista je fantastičan puder. Nije baš to kao ono tint,
Malo ima ipak jaču prekrivnu moć, ali je ovako fantastičan jedan puder. Jako mi se dopada, jako je lagan na licu, super mi je tokom dana i samo je opakovanje što mene živcira i iritira. Ne znam koliko je baš za masnokošce, ali na normalnom suvom kožom ovo će biti fantastično. Dalje imamo ovaj Juicy Balm ulje od Essence-a, dolazi u pakovanje od 5 komada po 2,5 ml, što je fantastično, to je 2,4. Mislim, kad kažete, to je baš malo, ali realno i šta će nam više, znači jako su jeftini, jako su povoljni, ja imam svuda po kući po jedan, ako se voli neki stresan period u životu prethodnom i prethodan period mi je bio stresan i bukvalno njega samo sam imala svuda u sebe jer su mi se usne jako sušile. Nanesem, bude mi lijepo hidrirano, nije mi zatezalo usne, tako da mi je ovo ulje baš pomoglo i sad sam ga tako nanela nesrećno, ali nema veze. Dalje, želim da pohvalim ovaj Revolution liner. Ništa od njega nisam očekivala, stvarno ništa, ono bilo sam u fazonu, trebao mi je neki liner. Znam da volim više liner u teglici i uzela sam ovaj i oduševila sam se, jako je postan, jako je crn. Jako se lako blenda, dosta malo se brzo suši, tako trebate brže raditi sa njim, ali ovako, zaista fantastičan liner, ne skida se, traje, odličan. Essence Lip Care, Jelly Sleeping Maska od Essence-a, odličan proizvod, fantastičan, da noć stavite pred spavanje, nećete se pokajati, znači ja sam uzela još jedno da imam, jer znam da Essence često povuče svoje kolekcije, ali zaista jedan lijep hidrirajući proizvod i ovo nam svima treba. Dalje što imamo jeste Lums Diamond Dust Loose Highlighter. Odlične su mi ove njihove nove generalno kolekcije. Ovako izgleda, nisam pretjeran fan ovog pakovanja, ali sam fan ovog highlightera. Gledajte kako lijepo sija, evo ga i na meni. Znači, odličan highlighter, jako se lijepo sija, jako je trajan. Meni prelepo izgleda, pored njega, mislim, testirali smo i ovaj Bija Peach puder za setovanje, znači sve ove nove linije su im fantastične i idite slobodno kupite, ali ovaj puder još testiram, nisam htjela da ga stavim u favorite jer i dalje smo u početnoj fazi, ali sam i sa njim oduševljena, također i sa ovim highlighterom, slobodno ako tražite neki lijep malo jači highlighter, on je taj. Sljedeće što imamo jeste miksa krema za ruke, 30% glicerin. Krema za ruke obogaćena za lipidima, za izrazito suvu kožu, to je moja koža na rukama je to. Odlična krema, jako lijepo hidrira ruke, upije se onako malo sporije, ali meni je to ok, ja nju pred spavanje nanesem i super, super su mi ruki sutradan. I posljednji, ali ne manje bitan proizvod, jeste Go2Be gel za obrve. Svi znamo da smo poludeli za ovim gelom. Ja nisam bila ta koja je htjela ga proba. Ja se lomila da uzmem Adaktor gel za obrve ili ovaj. I kaže mi koleginica, uzmi ovaj i vidi ako ti se ne sviđa. Probaj onda Adaktarom. Kao, zašto bi davala 3.500 i apsolutno je bila u pravu. Ovo je fantastičan gel za obrve. Ne znači, neću probati Adaktar, ali kao odličan gel. Za manje para dobijete 150 ml kud više proizvoda, znači ovo će vam dugo trajati da potrošite. Moje top preporuke za ovaj gel, za začišćavanje obrve, jer ja imam jako obrve koje rastu ka dole i njih lako podići i ovo je to radilo, tako da topla preporuka i to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidao. Ako jeste, lajkajte, šerujte, subscribeujte se moj kanal, zapratite me na Instagramu RajaMakeup. I to bi bilo to. Pozdrav!